Ako ga idete, pojurite kog idete. Ije će vidjeti za Sorjan tamo. Ije nema bilet. Tamo ko će pojeti, tamo će biti. To sve ovo ko što nam je češće. Inače. A to? Ja zakończyłam, a nie masz w docie na szolić. A my tu to bundę Bogati te lako po malki niti na tebe bronza, no to še mogla je slična situacija. Mom, come down, or else I'll come back up.